što se dešava iza zidina ove kuće decenijama intrigira srpsku javnost. Nacija je uz njih i u lepim i u tužnim momentima i čini im se da zna gotovo svaki njihov trenutak. Međutim, da li je zaista tako? Proverit ćemo sa osobom koja ozbiljno preti da zaseni popularnost vlasnice najpoznatije kuće u Srbiji. Anastasija, ništa novo za tebe, da, zdravo, dobrodošla. Ćao. Da izlaziš i da te kamere čekaju ispred kuće, si navikla? Da, jesam, navikla sam već posle toliko godina, to mi je ovaj kao dobar dan. Koliko si imala meseci kad si prvi put bila u televizijskoj emisiji? Ja mislim da je to nešto bilo 29 dana ili tako nešto, nešto baš malo. Baš malo, i tako i do dana današnjeg gosta. Yes. Jel umeju da budu neprijatne moje kolege kad su ovde ispred, kad bi ti malo da imaš privatnog života? Pa ume da bude naporno, ali svi su onako lepo ophode, niko nije sad neprijatan da je nešto baš toliko napadan da mi, ne znam, gura kameru u facu, da ne mogu da prođem i tako dalje, ali okej sve. Imamo sada ličnu kartu u ovoj emisiji da te potpišemo kao pevačicu, da to red, može, dogovoreno. Krećemo od kuće, vozi nas vozač, zašto ne ti? Zato što učim baš za vozački i imam sad uskoro teorijski ispit, tako da poželite mi sreću. Srećno, Anastasija. Hvala. Čekaj, koliko je realno da voziš sama? Navikla si da imaš vozača ceo život? Pa ja se nadam da će super snaći u tome i ako mi, eto, baš moj brat govori da ću biti najgori vozač na svetu, pošto apsolutno nemam nikakvu koordinaciju, ali ja mislim da će se super snaći. Pokazat ću mu suprotno. Ti ideš i taksijem, to su mi rekli neki tvoji prijatelji. Da, jako često, zato što u većini slučajeva, pošto nas je dosta u kući, ne može nekad vozač da postigne da nas sve odveze gde treba i onda idem taksijem, kargom, čime god da stignem. Samo meni je samo bitno da stignem od tačke A do tačke B, sa čim idem stvarno. Čekaj, ali mama obećala neki auto za uspešno položen vozački? Pa ovo je zapravo moj auto. Aha, da, već si ga uzela kao motivaciju. Ali nešto, imala sam baš dosta obaveza oko albuma i oko svega i nikako taj teorijski ispit da završim, ali nadam se to u sledećoj godini da ću postati vozač. Cigarete konzumiraš, da, ne? Ne više, već godinu i nešto dana uopšte više ne konzumiram cigarete. Kako prestala si ostavila? Sam, pa prvo sam potpuno prestala da koristim cigarete i bilo kakve alternative. Kako, tako što si ostavila paknicu? Samo sam ostavila, samo sam prestala. I to je trajalo 3 meseca i onda ne znam šta se desilo, jedan dan sam imala užasno veliku krizu i vratila sam se na cigarete. Zatim sam prešla na neke alternative i eto već neko vreme sam na tim nekim alternativama, pa ćemo vidjeti kako bude. Nadam se da ću jednog dana skroz sve bataliti. Imali smo sreće da nema gužva u saobraćaju, ali kasniš inače? Da. No? Da. Pa kasnim, iskreno. Nekako se uvek tako zadesi. Jel da? Nije do tebe. Nije do mene. Jel mama brine? Pa ne više toliko. Ima onako poverenja i u mene i u njega. Kao što sam rekla, već smo onako stasali, tako da mislim jel da morate da se javljate redovno, šaljate poruke, jel pita? Mislim da će to ceo život tako biti. Mislim, majka je majka. Zove pa brine šta god daje. Zove, da, ali dosta vremena provodimo zajedno, tako da ja se ne krećem nešto specijalno puno po gradu. Ako nešto ne radim vezano za posao, onda sam kod kuće i tako. Evo nas na sastanku, Anastasija. E sad, ajde objasni gledocima. Mama je najavila album u januaru, ti mi malo pre reče da od toga nema ništa. Možda se nešto zbunila. Ne, u januaru krećem sa snimanjima spotova. I ovde smo sada zbog toga. Tako je, da. Kad očekuješ da bude gotov ceo album? Pa ja se nadam u martu, eventualno april. Radimo sa mnogim pevačima i pevačicama, tako da mogu da kažem da je ona jedna od lakših za saradnju i divna je za saradnju. I u celom konceptu, kada ga osmišljavamo i kada pravimo ideju za spot, dosta pomaže, dosta se trudi, tako da samim tim dopunjavamo se jedni druge i
napravimo nešto dobro. Laptop ti je tu, što znači da ćeš joj danas predstaviti ideju za spot, je li tako? Tako je. Šta si smisli? Pa ostaće tajna. Dobro, otkrite nam bar malo, ajde, bar nešto. Ajde, otkrit ćemo. Mislili smo da te prikažemo malo drugačijem svetlu, da sad ovaj spot uradimo u nekom fashion maniru i da imamo tebe koji si u različitim prostorima, da ubacimo tu jednog dečka koji bi imao priču sa tobom. E sad, kako to bi se dogovorili? Ovo mi se mnogo sviđa. Da, ovo je odlično. Mislili smo malo da ima impact, da ne bude klasičan kao fashion video, nego da ima sa nekim različitim detaljima da upotpunimo tu priču, kao ono što si videla, na primjer, ono cveće, gomila cveća i tako. Prolaznost vremena koje ovo svetlo predstavlja i ovaj sat koji teče i ovaj momak koji se vozi do nekog cilja, a taj cilj posle otkrivamo na kraju. I vidimo tebe u tri različite situacije. Jedna situacija je ta gde šetaš ulicom dok je noć, jedna gde šetaš ulicom dok je dan, i na kraju spota da otkrijemo zbog čega je to tako. Ne znam da li njima da otkrivamo ovde kako će to da se desi. Da. Mislim da bi to trebalo da ostane za... Mistično. Da, tako je. A su ekstra slike, predobre slike. Da. Mislim da će baš dobro da se složu za ovu pesmu što ćemo raditi. Da, fenomenalno. Vidim se već. Jel čula mama pesme? Jeste. Jeste i mogu ti reći da me više boli glava od njih, s obzirom da je ona se toliko unela u to i preslušava onako svaku reč, znači na repeatu su po ceo dan. I ona onako preslušava svaku reč, da li sam lepo izgovorila, da li se čuje, da li se razume, mislim. I? I onda mi objašnjava i tako dalje. Tako da sad kad budem išla to da dosnimavam u Skoplje, ići će sa mnom. Samo zbog tog dela nekog. A šta te savjetuje? Nema poverenja, ćeš sve uspeti sama ili čisto podrška? Ne, nego ja prosto nemam iskustva, ona ga ima na pretek, tako da onako najviše u nju naravno imam poverenja da mi kaže iskreno pre svega i da me ispravi u nekim greškama koje su apsolutno normalne za nekog ko nema iskustva, tako da najviše za taj izgovor reči moram biti razgovetnija i tako. To su njeni savjeti, ili da? Da, da. Kad će mama da uđe u studiju? Za sebe. Jo, to svi pitaju, ali ni ona sama to ne zna. Prikupljamo pesme i za nju, pa onako, mogu vam reći da je tanak izbor nekako nešto, ne pronalazi se baš u tim pesmama koje ljudi šalju, ali eto, nadamo se najboljem, tako da... Ja bih najviše volila da to ušće bude ove godine u junu, ali vidjet ću. Jel realno? Pa, za sada ne, s obzirom da ima samo par pesama, a potrebno je 8 za album. Ali, eto, kako sam rekla, nadam se da ćemo to privesti kraj. Neki duet sa mamom, to te isto verovatno svi stalno pitaju. Da, to mislim. Jel se radi to uopšte ili smatraš da ne bi bilo dobro? Pa za sad mislim da nema potrebe za tim. Generalno ni sa kim duete ne planiram da snimam u skorije vreme. Prosto želim taj album da izbacim kao taj svoj prvenac i da budem samo ja. Pa posle ćemo videti. Sigurno da će u daljoj karijeri biti nekih dueta, ali za sada ne. A da izađeš sa mamom na binu na Ušću, nije da to nisi radila ranije? Pa bilo je priča o tome, mogu ti priznati, ali vidjet ćemo, verovatno. Evo nas u Knez Mihajlovoj. Kad si poslednji put bila ovde? Ajde, prizni. Često sam ja u Knezu, da, pa da. Pogotovo mama nekog... nije bila nikad, ili već... Dobro, da, to je drugo. Zato što stvarno ne može da prođe Knezom, a da nije 3 sata. A tebe, ali zaustavljaju? Pa da, ali onako, ja se obično su uvijek malo... Kamufliram, nikad nisam nešto sređena. Tako kao sada ili je li to kamuflaža ili... Nije, ne, sad sam se malo doterala. Danas nisam kamuflirala, danas sam se malo sredila. Ja kad se kamufliram onda to ne liči ni na šta, zato što sam onako bez šminke u nekim šljampavim stvarima i tako, pošto mi je tako najudobnije. A gde kupuješ garderobu? Jel dođeš ovde u Knez pa prošetaš ili u inostranstvu? Ma, kupujem i ovde često, pored puta ili nešto, kada mi je potrebno, volim da se prošetam Knezom, jer ovde stvarno ima sve, ali i u inostranstvu isto takođe. Nevenu nismo predstavili, Nevena, zdravo i tebi. Zdravo. Ti si Anastasijina najbolja drugarica,
zašto ste se dogovorili da se isto obučite za ovo snimanje, objasnite, šta god kažete neću vam verovati. Ne, ovo je telepatija. Ovo je baš primer naše telepatije jer bukvalno se nismo dogovarale ništa i na kraju dolazimo i sada se pogledamo bež pantalone, bež kaputi, crne čizme. Kao da smo se dogovorili. Tako da je stvarno ispalo kao da smo se dogovorili. Jel to ima možda veze sa tvojim zanimanjem? Reci ljudima čime se baviš. Publika sa Instagrama te zna, ali daj malo detaljnije. Oni me znaju u drugom svetlu, ne znaju tom ozbiljno. Da, ja radim u psihijatrijskoj ustanovi sa bolesti zavisnosti. To je moje zanimanje. Anastasija nije imala tih problema? Nije. Ali nikad se ne zna kada će da zatreba u ovom poslu. Da, psiholog je uvijek potreban. Psiholog je uvijek potreban. Jel buduš psiholog svoje najbolje drugarice? Vrlo često. Naravno. Jel da? Kaži nam... To je teže nego svi drugi pacijenti. Stvarno? Jel može to da se razdvoji, da budeš malo drugarica, malo psiholog? Pa može, može, kako ne može. Mi stvarno dosta pričamo i jako smo iskrene i otvorene i pričamo o svemu. Verovatno da većina ljudi imaju taj neki stav prema njoj, te ne sigurno, znam, da je bahata, da je ovo, da ono, to nema veze sa njom. Znači, nema veze. I svi ljudi se šokiraju kad je zaista upoznaju. Anastasija, ono što je pomenula Nevena koja te dobro poznaje, to je da se ljudi šokiraju kada te vide, kada te... Jeste. Koliko ti je teško da nosiš to breme vrlo poznatog prezimena? Pa, teško je, ali eto, 21 godina navikla sam se valjda do sada. U stvari, mislim da se čitav život nekako privikavaš na to, nikad se kompletno ne navikneš. Nedavno kad smo bile u Parizu zajedno, da su krenule ono u šopingu, obilazak i sve kako ide, ja sam zaborala novčanik sa sobom. Među vremenu, kako smo u šopingu, ali šta desilo, nju opljačkaju i izgubimo i njen novčanik. Ništa to nama nije bilo toliko strašno dok se nismo izgubile. Jer smo više, znači, valjda sluđene, tako još nosimo gomilu kesa sa sobom i sve. I izgubimo se u međuvremenu, ne znamo da se vratimo do hotela, naravno peške, pogotovo što je ono Pariz ogroman grad. I pošto smo tako se smejali cijel dan našim situacijama koje su se dešavali i tome što se opljačkali. Muci. Da, našoj muci smo smejali, bukvalno. Dođemo na ideju kako se vratimo u kući, nemamo para za taksi. Dođemo na ideju da taksisti objasnimo da mora da nas preveze i da će zuzrat, ona da mu peva. I da ćemo platiti taksi pevanjem, jer novca nemamo. I onda smo došli do prvog taksiste koji je bio tu parkiran. I prvo je bilo, on naravno me nagovarao, ajde ti, meni je glupo. Ja rekao, ne, ajde ti si. Da vežba engleski, uvijek je tara. Da, ona utera da vežba engleski. Na kraju sam mu ja započela priču, ja sam, prvi pristup je bio s moje strane i onda se ona ubacila. Ja sam objasnila da je ona pevačica u Srbiji poznata, šta nam se desilo u tokom tog dana i mogu je da nas vidi kako izgledamo, da smo vrlo izmučene. I onda smo krenuli do hotela i ona je bukvalno ceo put od, kako smo, ne znam gde smo sad tad se nalazili, znači odatle do hotela ona je pevala ceo put. Pritom je prvo pevala na srpskom da bismo mi njemu dočarali kako to zvuči na našem jeziku. I onda on stvarno je bio oduševljen. I pristao je da vas vodi. Hvala Bogu, zapao je neki čovjek koji je bio baš car. Yes. I dopalo mu studija nije, čak kad smo stigli do hotela, mi smo bili u fuzoru da sad da odemo da vam platimo, ovo je bilo samo garancija da ćemo vam platiti donekle. I on je rekao ne treba ništa, kao divna se devojke i nije nam ništa da plati, nije teo da čuje. Iako ne nastupaš, ipak zarađuješ, vidiš, neki način. Odplaćuje može s akcijem pevanja. Make a new start. Walk me through this broken glass. Wanna feel my blood rise. Nevena, je li ti najčešće slikaš za Instagram ili profi fotografija? Nažalost. Nažalost. Zašto? Zašto? Pa ovako me uvijek maltretira da je slikam, pa onda čekaj da se namestim pa da vidim. Jel to traje dugo? Traje jako dugo. Traje, nadam se da će biti sad kraće zbog emisije, ali inače traje jako dugo. I ti mene maltretiraš, ne lažem se. Ne, ali najveći problem je kad su bube oko nje. E, tam kreće zaista maltretiranje. Ima strah od buba. Ne, to nije strah, to su frustracije. Ja ne znam šta je to. Šta ti kao psiholog kažeš? Ja ne znam šta je, to su napadi kada vidim bubu oko sebe. To me skoro je okačila baš snimak na Instagramu. Aha. Da me je čekala van sobe da ja dođem kod nje kući da ubijem smrdi bubu. I saista je bila van sobe u ćošku i čeka mene da dođem. Rekao, ovo je stvarno strašno. Tako da najveći problem imamo sa bubama i pčelama leti. Vratit ćemo se priči o Instagramu, Anastasija, ali sad na nekom drugom mestu. Pošto si lepotu dobila prirodno, ali za liniju moraš da se pomučiš, jel da? Pa da, mislim, mora da se nekako održava. Ja nisam jedna od onih žena koje mogu da jedu šta god požele, a da se to ništa ne zalepi, da se to ništa ne vidi, tako da moram ipak da održavam.
Dobro. Malo da pazim. Idemo u teretanu onda, može? Može. Može, super. Odlično. Dođu smo u teretanu koja je na drugom kraju grada. Čak je onolika kuća, zar nije moguće da se napravi neki ovakav prostor u kući? Pa ne, ja ovde dolazim zato što imam stvarno najboljeg trenera i nekako lakše i meni njemu ovako. Ali to? Nemam teretanu u kući. Nemaš. Koliko si radovna? Budi iskren. Pa, zavisi. Koliko obaveza imam, ali uglavnom onako kada zaređam, to onako bude dva meseca pa me nema neko vreme, pa onda ponovo i tako krug. Šta ti najteže pada? Sve. Sve mi teško pada. Da se razumemo, svima nama treba pauza zbog nekih drugih, da kažemo, ciljeva koji su prioriteti u našem životu, ali jako mi je drago što opet shvata da je, njeno zdravlje, njen izlet takođe i su tu na prvom mestu. Kada dođe taj period da trenira, jako je uporna, stvarno, i smatram da je na vrhuncu zadatka. Imaš dobru genetiku. Pa ne bih rekla da je samo genetika u pitanju. Ja sam povukla genetiku na oca u stvari, a on je onako malo imao borbu s kilogramima ceo život, tako da ja mogu lako da se ugojim ukoliko ne vodim računa i jedem što god poželim. Moram da pazim. Trenutno postiš, pričali smo malo pre u gradu o tome. Postiš ceo post ili... Ceo post, da. I kako izdržiš, šta jedeš? Pa, pomalo je teško zato što je jednolična hrana, nemate baš mnogo izbora, pogotovo ako ne jedete stalno kod kuće, to jest ako idete po gradu i jedete. Ako imate dosta obaveza, ali dobro, mislim, ja to radim iz nekih drugih stvari i lepše se osjećam i to je to. Ali spremaš nešto, spremiš sama nešto da pojedeš ili... Ja ništa ne znam da spremim, to sam 100 puta rekla, ja i kuhinja smo dva sveta. Ali uglavnom ono što mogu posno da jedem, to su neke posne paštete, ajvar, tako te neke. Čak, ali to što ne znaš ništa da spremiš, razlog što si se ipak vratila u porodični dom, a nekoliko meseci si živjela sa dečkom ili... Ne, znate kako, to je onako malo čudno preneseno uopšte. Ja jesam živjela odvojeno od porodice, imala sam svoj stan i to jest iznajmila sam stan, ali nikada to nije bilo baš da živimo ja i dečko. Više je to bio moj stan, pa on kad je u Beogradu bude naravno logično sa mnom i tako dalje, ali sada sam onako, ja pola u Novom Sadu kod njega, a pola sam kod porodice, jer zašto bi stavio stan bez veze kad ja bolje da provedem sa porodicom kod kuće kad već imam kuću. Ekonomično si. Tako je. Tako si ekonomična zato što sama sebi izdržavaš ili ceca ima jasan limit na kartici za tebe? A ne, ja već sigurno jedno 3-4 godine samo sebe izdržavam i nisam zatražila uopšte novac od majke. Iako mi je drago i ponosna sam na to i uvek sam nekako težila ka tome da budem samostalna i to sam uspela. Pošto ne nastupaš, od čega onda zarađuješ? Pa od Instagrama, sponzorstva i tako dalje. E, kad smo već kod Instagrama, znaš šta me zanima, kako, koliko imaš, skoro 1 milion pratilaca? Da. Kako ti izgleda onaj message request na Instagramu, će nam pokažeš, molim te, to? Ludo i haotično. Jel da? Da. Jel dobro, šta dobiješ, šta ti piše ljudi? Jesu pristojni ili... Pa ima naravno i pristojnih ljudi koji prosto, eto, mene vole, prate me i tako dalje, a ima i nekih ludaka naravno. Svaka osoba ima i nekog ludaka koji uhodi. Tako imam i ja, ali na to ne obraćam pažnju. Mislim, drago mi je samo da postoje ljudi koji me prate i koji, mislim, vole da me gledaju i tako. Koliko dugo pričali smo o tome i u gradu, pošto reče Nevena da si naporna prilično kad su fotografije u pitanju. Koliko dugo ti treba vremena da obradiš jednu fotografiju, kako odlučuješ šta ćeš da postaviš? Važno ti je to jer je to tebi vrlo bitan kanal komunikacije. Pa naravno, da, jeste važno i vrlo moram da vodim računa kako ću da se prikažem, šta ću da pustim u etar naravno i koliko je to kvalitetno i ostalo. Ne mogu sad da svašta postavljam, jer ipak imam odgovornost prema tim mladim devojčicama koje me prate i kojima sam negde uzor. Tako da vrlo vodim računa. Što se tiče slika, pa baš iz tih razloga onako volim da mi sve bude potaman i zato i maltretiram Nevenu. Izvuđu ostali. Da, ali ona maltretira mene, to je zaboravila da kaže. To nema veze da li ste javno eksponirani, to je kod devojaka tako. Tako da
A što se tiče obrađivanja slike, to svi rade i lažu kad kažu da to ne rade. Ja također to radim, ali nekako sam maher postala u tome, tako da mi je potrebno 5 minuta. I kažu za tetku da je suštinski glavna u kući, da ona nekako drži celu porodicu i da, firmu. To je istina, tetka onako, ne znam šta bismo mi svi bez nje. Stvarno, ovaj, što bi se reklo na engleskom, Wonder Woman. Žena čudo, sve, stvarno se u sve razume, sve zna, svima je uvek na raspolaganju, uvek želi da pomogne za sve i uvek je prosto tu. Tako da, ovim, sad ovim želim da joj se zahvalim ovako javno. I tako da, eto, tetka je nekako stup. Ništa, Anastasija, hvala ti mnogo što si provela dan sa nama. Nadam se da ti je prijelo druženje sa nama i da te to malo publika upozna u nekom drugom svetu. Sad te ostavljamo da treniraš, ostaćemo još malo da budemo sigurni da ćeš završiti trening do kraja. Hvala ti puno. Hvala vama. I'm not giving up, I'm not giving up.